pošto se Aleksandar Vučić trudio da nas ubedi kako nema nikakve veze Predrag Koluvija sa ovim režimom, Ana Brnabić da je nekada bilo Panonsko more, tamo gde je danas plantaža Jovanjica, da oni ne znaju ništa šta je taj čovek radio, čime se bavi, da ga i ne poznaju. Pitaću Aleksandra Vučića da li se seća svih delegacija privrednih koje je predvodio po svetu, a u kojima je jedan od privrednika Srbije bio upravo Predrag Koluvija. Ovo je fotografija i agenda Privredne komore Srbije sa Rusko-srpskog biznis foruma koji se održava u Moskvi 27. oktobra 2015. godine. Tu delegaciju je predvodio Aleksandar Vučić zajedno sa još nekoliko resornih ministara, a kao što vidite, jedan od članova srpske delegacije bio je i Predrag Koluvija, odnosno direktor preduzeća Jovanjica.